Arra. Prvo da vam kažem, kada sam videla da je ovo ušlo u skupštinsku proceduru kao predlog da se pretplata za RTS poveća skoro 50%, ja sam ostala šokirana. Vidim da u obrazloženju stoji da se do ovog predloga došlo polazeći od statističkih podataka o prosečnoj zaradi i visini penzije u Republici Srbiji, a i malo pre smo čuli obrazloženje da poslednje 4 godine, od 2014. godine, ova taksa stoji na istom, pa je eto sad treba povećati. Meni kad kažete 2014. godina, ja prvo pomislim na protivustavno smanjenje penzija i na smanjenje plata, koje je tad došlo nasilno. Molim vas, po predlogu vlade. Izdržite se tačke dnevnog reda. Ja tačka jako poštujem reda što ste vi postali član ovog odbora, ali mislim da smo upristojili odbor na jedan odličan način. Kao što rekao, polazeći od statističkih podataka o prosečnoj zaradi i visini penzija u Republici Srbiji, to vam čitam iz obrazloženja ovog predloga zakona. Ako je predlagač zakona povezao ove dve stvari, valjda ja imam pravo na to da se osvrne. Jer ovo vam je praktično uzimalo, davalo, s mačkama spavalo. Sad smo povećali kobojagi neke penzije i plate, pa da povećamo i taksu. Kada pogledate, ako taksa stvarno se usvoji da sa 150 dinara skoči na 220 dinara, to će biti preko 2500 dinara na godišnjem nivou trošak za svako električno brojilo, jel? Pošto se preko računa za struju naplaćuje ova taksa. I to je, ako pitate građane, reakcija na ovo je, citiram, ne dolazi u obzir. Zato što apsolutno građani nemaju više odakle da plaćaju nove i nove i nove namete. A podsjetiću vas da ova vlada koja je uputila ovaj predlog je sastavljena većinom od političke partije koja je u predizbornom programu obećavala da kad ona dođe na vlast, ona će da ukine taksu za, to jest pretplatu za RTS. Nama javni medijski servis treba. Ja to neću da poričem. Nama treba i da se on finansira shodno potrebama koje ima da bi mogao kvalitetno da pravi program. Međutim, način na koji ga mi finansiramo mora da prođe potpuno jednu rekonstrukciju. Pre svega treba unutar samog RTS-a da se izvrši jedna analiza, reorganizacija rada, smanjenje nekih troškova, da se vidi koliko tu ima rasipanja eventualno nekog novca, gde tu može da se uštedi, pa onda da se vidi da li iz budžeta Republike Srbije može najveći deo da se finansira, jer građani grcaju pod teretom i taksi, i poreza, i računa za infostan, i računa za struju, koji stalno rastu. Ja bih molila da glasamo protiv ovoga. Da se problemi koje RTS ima rešavaju na neki drugi način, a ne preko džepa građana, i iznad svega da se nepravda ovo povećanje time što su porasli troškovi života. Porasli su troškovi života i građanima, pa ne mora da raste još i ovaj trošak, koji će praktično da pojede penzionerima ono što im je sad povećano kroz ovo kobajagi vraćanje. A pritom u zakonu o penzionom smo stavili da ne mora njihova penzija da se podiže u skladu s troškovima života, nego kad vlada proceni. To su ti dvostruki aršini. Apelujem da glasamo protiv ovoga i da poštedimo građane podizanja ovog nameta, koji inače sam po sebi je već... Hvala. Da li hoćete odmah da odgovarate, pošto imamo još... Pošto ćete imati... Stičem utisak da je... Samo moment da vas uključim.
Ajde, izvolite. Stičem utisak da je gospođa Stamenković malo pomešala neke stvari. Gospođo Stamenković, ovo o čemu mi danas pričamo nije nikakav namet. To je obaveza svakog građana Republike Srbije. I ne samo njega, nego svakog građana bilo koje evropske države. Prema tome to ne možemo da govorimo kako vi kažete namet. Ne, to je obaveza. A sada, da bih vas, mislim, pazi, ovo kako ste vi govorili, vi ste da mi sve cene koje su danas aktivne spustimo na one iz 2014. i onda bi bili svi super zadovoljni. E pa to tako ne ide. Mislim da je krajnje vreme došlo da se i ovde malo. Vi kažete da ste šokirani, ne znam čime ste šokirani, 70 dinara. Pa da li stvarno mislite da je 70 dinara danas toliki teret za budžet ovaj svakog od nas? Ja iskreno da vam kažem, ne mislim tako. Pritom, odmah da vam kažem, bolje da vam ne kažem koliko je moja plata, jer to je i nije stvar za ovu ovde. Ali hoću nešto drugo da vam kažem. Mađarski javni servis, ovo su podaci koje Evropske unije javnih emitera EBU-a. Mađarski javni servis ima budžet od 290 miliona evra. Pazite, on ima najveći u Evropi. Hrvatska ima 182 miliona evra. Slovenija 126. A zamislite, do današnjeg dana Republika Srbija ima 26 miliona. Znači, pogledajte, Slovenija 126, Hrvatska 182, a Srbija 26, a da vam još kažem ovako kao vrlo ubedljiv podatak, jer ja volim samo argumentima i podacima, da ne paušalnim ocenama kao vi sa ovim nametom. RTV Vojvodina ima 7 miliona. Pazite, sa ovim brojkama koje sam vam izneo, oba javna medijska servisa teško mogu da prežive interes i da uđu u interes građana Republike Srbije. Ne bih ja, pošto da vam kažem, vi ovde kao poslanik imate pravo na vašim skupštinama da tražite izveštaj o radu televizije Srbije i televizije Vojvodine. Znači, to nije predmet ovoga. Da li treba unutrašnja struktura, kako rekao ste, da se menja i oni ovo. To je stvar za analizu ove skupštine kada oni jednom godišnje, a u obavezi su to, da vam podnesu svoj bilans neki rada za godinu dana. To je suština. Ovde je suština, znači ovo o čemu mi govorimo, je isključivo finansiranje za koje je potpuno jasno da u ovom trenutku nije dovoljno ni medijskom javnom servisu Srbije, ni medijskom javnom servisu Vojvodine. Pogotovo Vojvodine, ne. Hvala vam. Gospođa Stamenković se javila za reč, a imamo prijavljene još narodne poslanike. Da li ćete da ne potrošite vremena? Samo reakcija na konstataciju da ovo nije namet, nego obaveza. Nametom je ovo zvao SNS pre nego što je došao na vlast, a sad ga zove obavezom. Toliko.